Pa ja nisam razmišljao nikada o tome koja me osobina negde, da kažem, šta je mene to vodilo. Ali evo sad kad sam dobio ovo pitanje, pa motam po glavi, mislim da je to negde upornost. S obzirom da sam ušao u taj posao da radim, da nisam imao baš pojma ni o čemu kada sam krenuo, bilo je mnogo prepreka na koje sam naišao, što u poslu, što privatno i tako dalje. I onda je nekad nismo ni svesni koliko smo mi u stvari uporni. Ja uopšte nikad nisam bio svestan koliko sam uporan. Tako da baš upornost vuče za sobom i druge mnoge osobine koje su jako bitne za posao, ali mislim da je to glavno, u mom slučaju. Pa jesam, daj, naravno da jesam, mnogo puta sam posumnjao u sebe. Pa ne znam, meni je ta sumnja ispala kao dobra stvar. Često neke stvari kada uradim, javi se naravno sumnja i onda iz toga naučio sam mnoge neke fenomenalne lekcije. Mislim da svi možemo naučiti iz svake sumnje velike lekcije i da možemo iz toga nešto i uraditi veliko. Ja često sumnjam u sve što radim. Nije to sad ni preispitivanje, to jeste baš prava sumnja. Baš sumnjam da li je nešto dobro, nije dobro. Sad trenutno, evo, sumnjam u sebe, ovdje dok se snimam mi je ono... Ali se prevazilazi bukvalno, evo, na ovaj način. Tako što se izbacite iz vaše kože, što ne znam, što izađete iz one komfora, što se bacite u vatru i snalazite se, borite se, tražite se, učite kako da se izbavite iz toga. Tako da mislim da bez, ja lično mislim da bez sumnje nema ni rezultata. Pa meni je definicija uspeha kad radiš nešto što voliš. Kada se baviš nečim što voliš, kada posao ne doživljaš kao posao, već kao igru. Meni se generalno u životu sve vrti oko igre. Ja ne mogu da zamislim život bez igre, a kamoli posao koji često ljudi zaborave da se igraju. Meni je tu jako važno da postoji ta igra, da postoji ta lepota, sreća, ljubav. Zvuči utopijski, ali u poslu koji ja radim je prosto to moguće. Imao sam nekad i zadatke iz matematike u toku školovanja, pa sam ih rešavao tako što sam našao način da se igram u tome, iako matematiku niti umem, niti volim, ali je to bio način da je rešim, tako što sam našao kako tu može se igra. Tako da, mislim da je to. Od svojih saradnika očekujem da prate viziju koju sam ja zadao ili koju smo mi kao tim zadali, da veruju, da jako veruju u to što radimo, da budu vredni, da budu požrtvovani, da vole to što rade, da budu tim i da budu jako dobri ljudi. I to je to. Pa za pohvalu, najveći razlog za pohvalu nekoga sa kim radim je ta kad neko ima inicijativu, kad neko povuče nešto, kad neko predloži nešto, kad neko da nešto svoje u to što radimo, mene to pomeri. Ja ne znam, baš padam na te stvari. A s druge strane, razlog za kritiku mi je baš sve suprotno tome. Imao sam tu priliku da studiram sa generacijom koja je 10 godina mlađa od mene. I ja sam tu baš video dosta neke letargije, dosta neke pasivnosti, indiferentnosti. Svi nešto čekaju, svi nešto stoje, svi bi da se nešto desi preko noći. Kad krenu da rade, svi bi da budu odmah da budu direktori. Ali to je zaista tako. Mislim, naravno nije generalno, postoje izuzeci, ali pričam o široj slici. I onda mi je to negde ja sebe pustim da kritikujem, dam sebi slobodu da kritikujem, dam na svom primeru da kao neko ko je vlasnik nekog, da kažem, i brenda ili recimo evo u lokalu gde sam kao isto jedan od vlasnika, ja konobarišem, bez problema konobarišem. I to konobarišem, konobarisao sam mjesec dana. Služio sam svoje zaposlene koji su došli na piće u lokal da popiju kafu. Tako da, mislim da generalno, ljudi treba da se okrenu sebi i
da ne stvaraju neku preveliku sliku, da ne znam, neku nedodirljivost i nešto. Ja se tu uvek bacam u kritiku kada se ljudi postave na taj način. O čemu ne razmišljam? Pa ne, ozbiljno. Pa razmišljam o svim stvarima koje možemo da postignemo taj dan. Ajde tako kažem. Ja imam tu sreću, a u isto vreme i nesreću, da je moja kancelarija uvek i svuda. U smislu, kad šetam i kad hodam gradom i kad sam na putovanju, gde god da sam, meni je kancelarija. Tako da, nekad nemam vremena puno ni da razmišljam, ali ajde kažemo kad fizički ulazim u kancelariju gde radimo, uvek stanem ispred vrata, udahnem i kao, ne znam, kažem sebi ajmo. I uđem, uđem i radi. Nisam nikad razmišljao zapravo o ovome. Ovo je prvi put da sad razmišljam kad sam dobio ovo pitanje. Ali imao sam tu sreću da studiram kod velikog profesora, dok sam studirao glumu, Vladimira Jeftovića. I on je nas naučio mnoge neke stvari o životu, o glumi i tako dalje. Ali nisam ni bio svestan koliko su te stvari primenljive na biznis. I jedna od bitnijih i velikih stvari koju nas je naučio je bila baš ta da ostavimo svoje cipele ispred vrata. Mi kao klinici to nismo odmah skapirali, ali sad je vrlo jasno, naravno. I ja u suštini, pre nego što uđem u svoju kancelariju, ostavim cipele ispred vrata. To su sve destruktivne stvari koje, i privatne neke stvari koje uopšte nemaju veze sa poslom koji sam došao da radim. I nekako se toga baš držim i baš se trudim da to negde i prenesem ljudima sa kojima sarađujem da i oni to rade. Pa ne znam, da bude lider, da bude vođa, da vodi svoj tim, da stane ispred svog tima, da izvlači najbolje iz tima, da motiviše ljude, ali uvek ćemo se vrtati i vraćati na reč vođa. Meni je neko ko ima tim i ko je deo tima i ko treba da stane ispred, mora da bude vođa, a ne šef. Tako da je to su ključne osobine. Mora na svom primeru da pokazuje, mora da bude vredan, mora da bude prizeman i mislim da treba da kreće uvek od sebe.